I dobrodošli u Gaming Agents, to je ono 7 i danas ćemo igrati, kao što vidite, opet FIFA 16 već. Ovo je treći klip na našem kanalu za redom FIFA 16. Prvi je od ovog Juliana, drugi od mene i ovo će biti treći, ali zato ćemo danas igrati FIFA Ultimate Team, tako da hajmo započeti. Mi ćemo slagat ovu tu Liga BBVA, pošto to je najjača liga. I evo ga, Gerard Bale. Bale. Samo što ovo nije pozicija za Bale, ali nema veze. Evo ga, Isco. Oh, fuck. Zajedno sam se. A nema veze. Nema lige BBVA. Ajde, Jacko. Ovo ćemo dobiti nešto na klupi. Evo ga ovaj, javit ćemo. Da vidimo. Da vidimo. Sada, ajde, tebe ćemo. Ja mislim da to nije španska liga. Da, nije, nije. Valencija. Ok, idemo tebe. Sad morate, Matuid, Matuid, ne smijem izgovoriti. Evo ga, Pique. Njeg smo imali izabirat tamo za kapetana kao. Ja sam izabrao Bale-a. Da vidim. Nema niti jedan liga BBVA. Ajde, tebe ćemo. Ček, pustit ću. Ti si, dobro. E, mi se ljudi vidimo kad ja posložim klupu. Evo nas natrag ljudi, evo ga tim. Dakle, dobio sam još tu nekih dobrih igrača. Kao što su Golman Bravo, dobro, Pique, znate. Dobili smo Robena, Aubameyanga, njega sam stavio pošto sam dobio njih dvoje. Tako da, chemistry, da se malo slaže. I na klupi, kao što vidite, imam ove tu dosta dobri igrače. Ovdje sam dobio i Griezmana. Pa hajmo ovako menadžera. Dobro, to vam je nebitno. Ovog ćemo. Oćemo skipat. I advance. Ok, ljudi, proti koga bismo mogli igrati? A igrat ćemo protiv... A ja ću zažmirit. Neću gledat. Ja koji klub ispane protiv njega ćemo se... Chelsea, dobro. Protiv njega ćemo se... Protiv njega... Ok, idemo. Znači, Julian i ja smo na partiju. Samo što on mora nešto ići vidjet. Pa dok on to glede, ja ću ovdje snimiti klip, pa zato ja imam slušalice. I to, kakvo dodavanje. Ajmo još. Ne, fuck. Varam sam u nabacu, dakle moram Piqueu dodat. Da, to je Pique, pošto ima ovakvu majicu. Okej. Fuck. Dobro. Tako. Tako vam se to igra. I sad šta sad? A, morat ću ovako. I šta sad? Vajde da zabi gol. O, da, ovo. A, nema veze, idemo. Idemo. Evo ga, ljudi, pri kraju smo prvog poluvremena. Dakle, ljudi, ja nisam ovo ništa, ama baš ništa nisam snimao.
u prvom dijelu poluvremena. Pri kraju sam imao jednu jako veliku priliku, pogodio sam stativu. Stativu sam pogodio. A evo ga sad, dobra prilika i hoće li ovo proći Gareth Bale? Hoće, hoće, šut, šut, ne, zakačila je igrača, nema veze, još jedna minuta i gotovo je, je prvo poluvrijeme, poluvrijeme. Ajoj, nisam vidio statistike, ali nema veze. Amo, nastavit ćemo odmah. Ja nemam baš puno memorije, pa ne mogu baš tako dugo snimat! Joj, treba sam prije šutnut. Znači, volim ovako s jednim igračem samo trčat. To mi je nekako dobro. Inače, ovo je težina semi pro. Oj, ne, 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 bravo. Bravo, bravo. Claudio, bravo, bravo. Čudno. Ajmo, ajmo, izbijanje, samo... Tako je. Tako, tako je, golmane. Ok, idemo, idemo, idemo. Evo ga, kao što vidite, Julian nam se pridružio u ovom partiju. Ajoj. Evo ga, on neće pričati, ne znam zašto. On je isključio kao. Ok. Ne treba leftat. Evo, ako me čuje, ne trebaš leftat. Sad ću ja uskoro završiti. Kakva obrana, brava. Ja ću sad završiti snimanje. Dakle, ajde, do 60. ću i onda ću vidjeti neka dobra akcija ako bude. Ok, sad. Dakle, vidimo se pri kraju ili kad bude neka dobra prilika. Evo ga, ljudi. Primili smo gol nas. Na samom kraju utakmice. Ma koji sam ja noob. Kad snimam, nikad ne mogu pobjediti, ali... Kad ne snimam... Ja ti... Da sturim... 900-0. I to je to od ove utakmice. Vidit ćemo statistike. O, nije, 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 nije kraj. Offside je bio valjda. Ili faul. Mislim da je offside. I evo ga, kraj. Pusti sudac još ovu priliku. Evo ga, ljudi. Ja mislim da je Bale bio najbolji igrač. Ne, nisu statistike bila. Bile su, ali nisam opet. Na veze. Ljudi, hvala mi što ste pogledali ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. I ako jeste, ostavite like, šerujte, subscribeujte, ostavite komentar i mi se vidimo u idućem klipu. Doviđenja.